29. mart. Od zla se moramo uklanjati. Iz žitija prepodobnog Marka, episkopa Aretuskog. Psalmopojac veli, ukloni se od zla. Psalam 33. stih 15. Kako razumeti ove reči? Moguće ih je shvatiti na sljedeći način. Ako imaš neprijatelja, ako ti oni čine zlo, dovijaju se na koji će ti način namestiti zlo, progone te, ne žele da se sa tobom pomire, nemoj ih razdraživati, ne uzvraćaj im zlom za zlo, ne navodi ih na još veći greh, udalji se od njih. Je li istina, braćo, da ovako treba postupati prema neprijateljima svojim, ukoliko oni nisu spremni ni na kakvo izmirenje, nego stalno traže načina da nam napakoste? Da, braćo, istina je, zato što su ovako postupali i sveti, od kojih ćemo se i ovaj put poučiti. Kada je za vladavine Konstantina Velikog hrišćanska vera proglašena državnom verom, Marko, episkop Aretuski, razori u svome gradu idolski hram i mnoge ljude privede Hristu. Preostali neznabošci omrznuše revnosnog episkopa, ali za izvesno vreme ne htjedoše javno ispoljiti zlobu svoju. Kada pak na vlast dođe Julijan Apostata, odstupnik, njima se pruži prilika da nesmetano progone Marka i oni podigoše bunu protiv njega. Videći da gnev u narodu raste, sveti Marko, kako svedoči Grigorije Nazijazin, odluči da istoga trena napusti grad. Ovu odluku on ne beše donio zbog obuzetosti i strahom, nego zbog vernosti zapovesti Gospodnjoj koja poručuje svima da beže iz jednog grada u drugi i da ustupaju mesto progoniteljima. On je bio svestan činjenice da, premda hrišćani moraju biti odvažni i hrabri, ipak moraju imati na umu da treba da se staraju ne samo za vlastito spasenje, nego i za spasenje svojih progonitelja tako što će ih štedeti, činiti sve da zloba njihova utihne i odvraćati od njih pogibao njihovu. Tako dakle, braćo, znači da je uistinu tačno da se od nepomirljivih neprijatelja moramo uklanjati, da ih ne bismo navodili na još veći greh i da bismo se sami smirili. To je uostalom jasno i bez navođenja primjer. Može li se vatra ugasiti dolivanjem ulja? Može li se zlom zaustaviti zlo? Naravno, to nije moguće. Zlo se može zaustaviti i preseći isključivo dobrom. Ovo potvrđuje psalmopojac David, navodeći posle reči ukloni se od zla, poruku neraskidivo povezanu sa prethodnom, i čini dobro, potraži mir i idi za njim. Šta znači i idi za njim? Smisao ove poruke je sljedeći. Sledi mir, čuvaj mir, u svome biću gaji mir, širi spokojstvo i na druge ljude. Tako se neizostavno mora postupati, jer je apostol veli, ne daj da te zlo pobedi, nego pobedi zlo dobrom. Poslanica Rimljanima 12.21. Zato se udaljavajte od nepomirljivih neprijatelja, drugim rečima, na uvrede ne odgovarajte uvredama, nego krotošću. Na zlo ne odgovarajte zlom, nego dobrom. Međutim, ako su neprijatelji vaši potpuno nepomirljivi i preispunjeni zlobom, onda se vi sami i vi sasvim udaljite od njih i to će biti najbolje. Jer tada će se na vama opravdati reči premudrog Solomona. Bolje je spor na gnev nego junak i gospodar od svoga srca bolje je nego onaj koji uzme grad. Priča Solomonove 16.32. Amin.